Naše gošće su dve dobre vile koje su osmislile jedan strašno plemenit način kako da svima onima koji se pripremaju za maturu, a možda nemaju mogućnosti da nabave neku lepu matursku haljinu, pomognu. One su Ana Milanković-Pavlović i Vesna Zakonović-Arežina, inače radijske voditeljke. Tako je. Vesna i pisac, piše knjige. A ja sam muškarac, među tri žene. Ali Vesna piše te knjige koje su knjige o muškarcima, savršen kad ne treba, mama ipak zna najbolje, ne verujem u ljubav, jel tako? Tako je. Tako da sve ovo ima nekog smisla. Ostani ovde. Ostajem ovde, slušam pažljivo, kao na času. Znači veoma važnu ulogu. Da, sve smo smislili. Ajde. Koja od vas bi željela za početak da objasni kako ste došli na ideju da pomognete onima koji nemaju mogućnosti da imaju neku finu matursku haljinu, a svi vrlo dobro znamo koliko je u tom periodu života bitno, lepo izgledati na jednoj takvoj svečanosti kakva je matura. Evo, Ana. Evo ja da kažem, dakle, pre 3 godine je zapravo počela cela ova akcija Dobre vile i maturske haljine, gde smo Vesna i ja, radeći na istoj radio stanici, nekako kliknule u trenutku, videvši na Facebooku jednu objavu gde devojka poklanja haljinu, neku koju je nosila, poklanja budućim maturantkinjama. Mi smo napravile priču svaka za svoju emisiju i onda samo pogledali i rekli, čekaj, zašto mi ovo ne bismo radile? I onda smo lepo napravile Facebook stranicu Dobre vile i maturske haljine i tako je sve to krenulo. Ko je zaslužan za taj naziv Dobre vile i maturske haljine? Pa nekako je sve to bilo spontano. Nekako je sve to bilo spontano, nekako su to bili komentari, jao što ste vi divne, jao što ste vi slatke, onda bi kao dobre vile, kažem, dobre vile, da, može tako, odlično. I tako je krenulo i evo već 3. godina kako to ide fenomenalno. 3. sreća, javljaju se same naše dobre vile i pitaju kad počinjemo ove godine. Tako da smo mi pre zvaničnog početka već na lageru imali pa jedno 10-ak haljina i 10-ak linkova i sve je bilo spremno i počeli smo onako baš kako treba. One vama pošalju poruku koji je njihov konfekcijski broj, je li tako? A ne, to smo osmislile malo drugačije kako bi bilo transparentno i lagano i kako bi dobre vile i maturantkinje mogle da se pronađu na najbrži i najlakši mogući način. Recimo ti želiš da pokloniš svoju haljinu, ti tu fotografiju postaviš na svoj Facebook profil i jako je bitno da ta objava bude public, odnosno javna, kako bi mogla da se šeruje. Taj link mi preuzimamo, kačimo na zid stranice Dobre vile i maturske haljine, napišemo ono što treba da se napiše, ko je dobra vila, koja napiše koja je veličina, koja haljina, koji broj cipela i ukoliko nekoj maturantkinji fali haljina, ona jednostavno jednim klikom na link direktno stupa u vezu sa dobrom vilom, tako da smo mi jedna oglasna tabla. Za sve dobre vile. Za sve dobre vile i sve dobre maturantkinje. Ja sam se nagledao za 20 i nešto godina radeći mature u Beogradu. Svega i svačega što se tiče maturskih haljina. Od najekspresivnijih modela bili su neki koji su od čipke, ne znam čega već, koji materijal. A bilo je devojaka kada je Zvezda bila prvak u dresovima. Prosinečki, Binić, Mihajlović. Pa tako je verovatno i Vesna imala na svojoj maturi. Otprilike, da. Odakle ti se to javlja? Odakle ti ta ideja? Sigurno, bez osim crvenog krvina, ona sa zvezdom. Pazi, ona je večeras došla u crnom, a ja sam očekivao da bude ko Ana, nešto da bude crveno-belo, nešto ili tako, ali dobro. Pa uklopile smo se. Uklopile smo se. Kao ti različiti stilovi koji ti srećeš na ovim. Ali to su zaista, ljudi, ja ne mogu da vam opišem. Mislim, tu zaista ima ponekada malo i promašaja, ali dobro, ajde sad svako doživljava to na svoj način, ali ima nevjerojatnih kreacija i svi se trudi da nekako, pogotovo devojke normalno, muškarci to nekako, ajde neki Sakojičić, majica, farmerke, nešto, cipele, patike i tako, ali kod devojaka tu ima svega i svačega. Mislim, to zaista, to je onako jedna nevjerovatna riznica ideja, snalaženja, što je jako bitna stvar, ne samo nekih, da kažem, kreacija i nema tu mnogo firmiranih nekih stvari, garderobe, ali tu, kako to majke, tetke, kume... Ali ima mašte, što je mnogo važnije. Ima mašte. Pa tako je svih ovih godina, tako i na našoj strani, tako i na Facebook strani Dobre vile i maturske haljine. Prosto svako ono što je nosio, da, i što misli da je najlepše što može da da i da pokloni, on to i pokloni. I naravno da jedna takva haljina nađe svoju novu maturantkinju koja će da doživi svoje matursko veče u iste, tako da sve to ide kako. To je stvarno jako lepo. A ove godine to nisu samo haljine, nego će biti oni koji će
pomoći oko frizure, šminke, svake godine je cipelice. tako. Svake godine. A novitet su sada mašne za muškarce, zato što toga nije bilo prošli i preprošli. Maturanti su nam zapostavljeni. Vilenjaci ne rade svoj posao. Dobre vile rade, vilenjaci ništa. Tako da dečake ne možemo da obučemo i ne možemo da im pomognemo, a zna Moja kako ta odela vise u ormaru bez potrebe, pogotovo... Pa, znaš kako, čini mi se da posljednjih nekoliko godina, ako, eto sad ja da budem u nekom modnom žiriju, ali čini mi se da posljednjih godina nekako oni zaista dolaze svedeno nešto tipa neke košuljice, kaže majice, dosta toga je neformalno, kažem neke patike cipela ili tako nešto. A dobro, primjereno njihovom uzrastu. Da, i eventualno ima odela, ali nisu to onako baš sad naš odel, ili možda neki stariji brat ili od tate. Moram nešto da primetim, a ne znam da li ćete se svi složiti sa mnom. Imam osjećaj da je danas lakše jednoj devojci da se obuče za tako neku priliku nego momku. Zato što nekako se... Ali oni obično moraju da budu u odelu. Ipak je to neka svečana prilika. A nekako se vidi kada odelo baš nije... Imali smo mi ljude i u nelon kesama. Majke mi, čovjek obuku nelon kesu, ja stojim zatečen u Pompeji, onako u kamenje gledam. On je iz neke umetničke škole bio i stvarno gleda, bože me proste. Sećate se onog maturanta koji je bio u oklopu? Tako je, pa u Narodnoj nošnji. Pa Narodna nošnja, ima. Zaista su maštoviti, ali nije im lako, zaista im nije lako da nađu pravu kombinaciju i mi na našoj stranici Dobre Vile i Maturske haljine imamo sjajne leptir mašne, 3 za sada i jednu košulju koju je naš kolega Šilja poklonio. Šiki dao. Tako da, Vojo, ti si sledeći. Ako nekom treba XL, ne znam, ali očekujemo fotografiju u inbox što pre. Dobro, ajde naći ćemo neku da nađem neko. Duše, ovo s moje mature, to već ide. Ja se javljam za haljinu. Može, čekamo link. Čekamo link. Vesnin glas je onaj takozvani razgaljujući glas i mnogo puta su me ljudi pitali Jeli, kako izgleda ona žena što radi pre tebe? Pre mene nije žena, pre mene je Šilja. Pa dobro, pre Šilja. Čovječe, kaže, ona mene diže, ja vozim, kaže, ona iz Dimitrograda, idem ka Beogradu, kaže, ja imam osjećaj da se stigu za 25 minuta. Otprilike, jel Vesna kad krene? Kao da sedi pored vas na sedištu i putuje s vama. Kao da putuje, direktno obraćanje. Šta sad ja da kažem? Pa vi... Pozdrav prijatelja. Da, hvala. Zato što ona često tako putuje do Niša, pa onda zna kako izgleda taj put, pa da ljudima skrati putovanje. Tako je. I često se javljam da kažem kako je na Bubanj potoku, kako je kod Naisa, pa sve do Grčke. Pa do Grčke, onako dalo. Lepo. Znači, akcije postoji i dalje. Postoji. Vratno ćete proširiti neki možda segment, još kao što ste sad ubacili te muškarce sa... Pa vidjet ćemo. Mi pozivamo zapravo sve 3 godine muškarca, ali kažem, vilenjaci se nešto slabo odazivaju, ali sve više haljina i dobrih vila imamo svake godine. Do sada tačno 658. Tako je. 658 za 3 godine. Za 3 godine. Ja očekujem da ćemo zaključiti ovu godinu, bit će optimista sa 1000. 1000? Da. Pa to je divna stvar. To je fantastično. To je velika stvar. To je velika stvar i mnogo je lepo kada vam stigne poruku u inbox, pošto mi, to isto moramo da kažemo, sve je anonimno. I mi razumemo da možda neko ko nema novca, ne želi ni da zna, ali kad dobijete poruke zahvalnih roditelja, prijatelja, bake, deke, maturanata, gde evo, opet sam se naježila, svaki put kad tu mamu pominjem, to je samohrana majka, bliznakinja. Ona je nama poslala jedno pismo gde kaže, vi ste meni spasili život, vi ste meni ulepšali život, ja ovo sama nikad ne bih mogla da izvedem. Ne samo da su dobile haljine, nego su uz haljine dobile i cipele, i tašne, i nakit. Apsolutno smo ih pripremili za matursko večer. Ne postoji veća nagrada, ne postoji novac, ne postoji sponsor, ne postoji priča koja može da bude veća od te i stvarno ti srce bude puno i kažeš, ok, stvarno znam zašto radimo ovo i zašto ćemo tek da radimo i da proširimo. Javljaju se gospođe za 15-20 godina mature sa istim problemom, male su platene. Šta mislite o tome? Ana i ja kad razgovaramo, uvijek kažem, mi mislimo i želimo da pomognemo, ali opet sve zavisi od ljudi koji hoće da se uključi da pomognu. Tako je. Nekako su nam primarno još uvek ti mali ljudi koji postaju veliki. I jako nam je važno da oni polože taj ispit zrelosti u tom smislu da kažu, aha, znači, moji roditelji ne mogu baš to tako lako da priušte. Ja ću onda biti fair prema njima i izabraću neku haljinu, to ne mora niko da zna. I ona ne mora da kaže gde je kupila tu haljinu. Ni kako, ni na koji način, bilo šta. I na taj način će pokazati zapravo da je zrela da ide u život dalje. Da, a sudbinski zaista matura se dešava, ono što ja vrlo često govorim na tim skupovima, mnogi stvari se u životu ponavljaju.
ali matura je stvarno samo jedna. Sve ostalo je repriza i tako dalje. I divno je stvar što ove dve sjajne žene na taj način to rade i onako puno nam je srce što smo nas ugostili. Mislim, ne znam što da vam kažem. I nama što smo došli i što sada razgovaramo. Hvala. A drugi put ćemo nešto malo radi o knjige i ostalo. Naravno. Tako i čekamo link za sako ili odelo ili kravatu ili tako. Ček, idem da nađemo link. Odmah sada. Ajde, odmah. Hvala vam. Hvala. Hvala vam.